Jasni smijenio. Sa njim sam pravo dozvan. Privremeno većina kon višečasovne sednice usvojila je finansijski plan za funkcionisanje prestonice. Usvojili smo rebalans budžeta za 2013. godinu, čime smo s jedne strane izbegli bankrot grada, a s druge strane stvorili uslove za njegovo normalno funkcionisanje do kraja godine. U trenutku kada smo kao privremeno veće preuzeli upravljanje gradom Beogradom, utvrdili smo manjak u gradskoj kasi ili narodski rečeno rupu u budžetu od 7,3 milijarde dinara. To su bila sredstva koje je bilo neophodno obezbediti kako bi grad normalno funkcionisao do kraja godine. Mali tvrdi da su bila ugrožena socijalna davanja kao i funkcionisanje predškolskih i ustanova kulture. Bez rebalansa otežano bi radila i komunalna preduzeća. Pred nama je bio izbor na koji način da obezbedimo taj manjak sredstava i mi smo uz agresivne mere štednje, smanjenje rashoda, ukidanje nepotrebnih troškova i pomeranje dela investicija kako bi ih uskladili sa prilivima u budžet, uspeli da stabilizujemo budžet i da stvorimo uslove takve da trošimo samo ono što zaradimo. Rebalans je usvojen sa 4 glasa za i jednim protiv, a protiv je glasala članica Demokratske stranke u privremenom veću Tatjana Pašić. Na istoj sednici usvojen je i zaključak o davanju saglasnosti na izmene godišnjih planova 27 sekretarijata i agencija.